Može li iz prijateljstva, razumevanja i tople ljudske saradnje da proistekne i mnogo više od koristi za kulturu i privredu dva naroda? Niš i Montana iz Bugarske su pokazali da može. Upoznaj nepoznatu stranu Balkana projekat je koji rade Okrug Montana i Regionalna agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća. Saradnja sa Montanom samo je nastavak saradnje sa gradovima u Bugarskoj, u kojima je Regionalna agencija iz Niša pronašla odlične partnere. Ovaj projekat je usmeren ka razvoju turizma. Biće, gospodine Dodiću, ovaj vaš projekat značajan za turističku ponudu Niša? Ovaj projekat realizujemo sa Montanom, vrednost projekta je oko 140.000 evra i projekat je namenjen turističkim organizacijama Niša i Montane sa ciljem da šta Bugari mogu najbolje da vide u Nišu i šta naši turisti mogu da vide u Montani. Kao rezultat ovog projekta je izrada filma o turističkim potencijalima Niša i jedan deo postavljanje kioska, infokioska u Nišu, jedan moderni deo da bi svi turisti na bugarskom, engleskom i srpskom mogli da nađu i vide, dobiju sve informacije gde je šta najbolje vidjeti u Nišu. Za Niš je posebno značajno, rekla bih, s obzirom da smo u godini obeležavanja Milanskog edikta, te iz tog razloga možemo mnogo toga i da ponudimo. To je tačno, ovo je skroman doprinos Regionalnog centra za razvoj malih i srednjih preduzeća Milanskom ediktu. Inače, Regionalni centar, pored ovog projekta, drugi projekat koji je negde isto oko 150.000 evra, radi sa Pernikom, a to je organizacija i fondacijom Sofije. To je privlačenje direktnih stranih investicija. Današnji deo je jedna od ruta iz turizma i da kaže naš jedan mali skromni doprinos proslavi Milanskog edikta. Turizam, međutim, može da bude značajan i za privredni razvoj našeg grada i našeg regiona, s obzirom da neko nešto mora prvo da vidi da bi tamo i ulagao. Upravo je to i cilj samog projekta, da mi prikažemo našim turističkim agencijama i bugarskim turističkim agencijama potencijali Niša i Pernika, da se projekat zove Upoznaj nepoznatu stranu Balkana. I nije prvi put da sarađujete sa Bugarima? Nije prvi put, ovo je 6. i 7. projekat, skoro sve projekte sa prekogranične saradnje. Na svakom konkursu smo dobili po 1-2 projekta, ove godine 2, koje realizujemo s njime. Ние казахме от какво значение за нас в Ниш този проект. Реко смо от каквog je značaja projekat za nas, a za vas u Montani, gospođo Cenkova? За нас е от огромно значение, не само... Mogu vam reći da je od ogromnog značaja, ne samo zbog toga što smo u Regionalnoj agenciji za razvoj malih i srednjih preduzeća pronašli sjajnog partnera, veoma ozbiljne ljude sa velikim iskustvom i dobrim kontaktima sa mnogim firmama, već i sam projekat jako zanimljiv. Imamo 7 maršruta koje ćemo iskoristiti na raznolike načine, kroz radionice kakva je današnja, kroz obilaske i posete kojima povezujemo ljudi i razmenjujemo turiste između dva regiona. Na taj način želimo, koliko je moguće, da pomognemo našim turističkim firmama da izađu na tržište, da imaju dobre klijente i da podstaknemo razvoj privrede dva regiona. To je veoma značajno za obe strane. Какво бiste вие сега pokazali? Šta biste pokazali našim turistima kada bi sada stigli u Montanu? Ами с удоволствие ще им покажем... Sa zadovoljstvom bismo im pokazali sve naše istorijske objekte kojima raspolažemo u Montani, očuvane crkve i manastire, tvrđave i ostatke starih vrednih zdanja. Pokazali bismo im i naše retke kulinarske specijalitete, stare zanate, slično ovome što ste vi nama priredili danas. Ja sam naprosto oduševljena. Oduševljena sam majstorstvom i zlatnim rukama gospođe koja je napravila ovu predivnu odeću. A v Niš, какво najviše vi харесва? Šta vam se ovde najviše dopada? Историята и хората. Istorija i ljudi. Ljudi su uvek nasmejani, jako ste ljubazni i prijatni. Mnogo smo bliski narodi i gde god da smo otišli, svuda smo jako lepo dočekani. Iskoristila bih mogućnost u ime naše ekipe da zahvalim svim ljudima na toplom dočeku, na želji da se naša dva naroda još više zbliže. Radujem se i veoma sam srećna što smo se upoznali sa vama.